Ekologija se u medijima najviše prati kada tu ima neka doza senzacionalizma, čak i ovim takozvanim ozbiljnim medijima. I meni se čini da neka suva priča o ekologiji u novinama teško prolazi, osim ako imate neki konkretan slučaj kada se negde, ne znam, ljudi umiru, recimo, od posledica termoelektrane, lupam, u Lazarevcu, ili u Obrenovcu se neka prašina iz onih pepelišta termoelektrane podigla, pa povećan broj obolelih od kancera i onda u tim situacijama pažnja javnosti je veća nego kada pričamo o ekologiji kao nekoj metafizičkoj temi. I u principu ekološke priče su svuda, mislim, oko nas. Ja sam pre jedan šetao po nekim šumama iznad Banje Vrujci i sad vi vidite da ljudi prosipaju đubre u šumi koja je potpuno netaknuta priroda. Ali nekako su mediji više vezani za neke političke teme, suvo političke, pošto je kod nas politika nešto što je najčitanije i najviše brine, najviše interesuje čitaoce i onda nekako možda zanemarimo temu ekologije kao nešto za što ima vremena. Kako ljudi žive u Srbiji, da neki gradovi nemaju, recimo, vodu sa česme, nego je piju kao Zrenjaninci, ili i u Kikindi je slična situacija, oni piju vodu iz flaša i tako razne neke situacije koje su baš posledica zanemarivanja ekologije. Onda je to dokaz da možda ta ekološka svest u medijima treba da se podigne na viši nivo, odnosno i da mi znamo šta je to. Recimo, ta poglavlja koja se otvaraju, pa to poglavlje 27 koje se baš tiče ekologije i klimatskih promena, ja mislim da većina novinara ne zna ni šta je to. Baš zato što je politika često umešana u neke odluke koje se tiču zagađenja životne sredine, tako što, recimo, u Smederevu daju železaru nekoj kineskoj, u konkretnom slučaju, kompaniji što je u stvari neki međudržavni sporazum, vi uvek dođete do toga da politika stoji iza toga. I politika i donosi te odluke koje su često sporne po pitanju ekologije i često se one i zataškavaju zato što je to neki viši interes. I mislim da ekologija često i životna sredina strada zbog nekog višeg interesa i da mi ne razmišljamo da mnogo možda više života izgube ljudi tako što imamo prijateljske odnose sa nekom državom, pa je zbog toga povlađujemo po pitanju primene zaštite životne sredine, nego što bi poginulo da s tom državom možda zaratimo. Problem u našim medijima što mi imamo jako malo sektorskih novinara, to su novinari koji prate određenu oblast, nego su novinari u posljednje vreme sve više svaštari, tako da nemate novinara koji se bavi specijalno ekologijom. Mi smo u dušu danas su to imali, čak jedna naša novinarka je dobila i nagradu za najboljeg ekološkog novinara jedne godine, ali kad ja pogledam, ona se više bavila izveštajima sa nekih panela i skupova koji su se održavali po Srbiji, gde su ljudi teoretski pričali o ekologiji, a manje se bavila tim konkretnim problemima. I mislim da nama nedostaje više u redakcijama ljudi koji sektorski, recimo, prate ekologiju, koji iz dana u dan imaju informacije sa izvora događaja i pretiču događaja i onda imate problem da i neka tema iz ekologije koja je jaka, ona traje 4-5 dana i na nju se posle zaboravi zato što je vlast ne reši. I nekako smo došli do zaključka da svi mladi novinari kada počnu da studiraju novinarstvo, oni imaju ideju da budu voditelji.